Joj, leti dole, leti dole, koza jedna. Mislim, kokoško jedna. Neka tebe nije štime više po glavi ovdje skakat. Jo, što sam ovdje imao stvari za pomeća više. Pun mi je đavo, idem ovo sve ovdje. I ovo smo... Mislim, ja to opet čuo. Jesam života mi čuo sam opet onog kretena. Eno ga dole. Ajde dođi, ajde. Nemoj na mene, nemoj, nisam se hranio. Joj, majko mila. Joj, trebao bi ga ubiti, jedan hit me, ja mislim sam dijeli da ga ubijem. Već sam ga bio nešto kudaro, gdje je nešto? Dođi vamo, alo, vidi vi kako ga napasat. Hoću života mi jedan na njega. Dođi vam, krenj se. Pogledaj mene, pogledaj bola. Gdje nešto je bola budala? Nema veze, nema veze. Veliki pozdrav svima ljudi, dobrodošli u još jedan epizod na kanalu. Evo nas ponovo u Minecraft preživljavanju u džungli. Uglavna ekipa, imam jedan 5 second challenge za sve vas, tako da u 5 sekundi lajkujte video, pretplatite se na kanal i naravno uključite notifikacije, ljudi moji, da vidimo koliko će to vas uspjeti urati u 5 sekundi, tako da idemo. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ukoliko si uspio, napiši dole u komentar hashtag Tinex ili hashtag Jesam kako bi ti mogu ostati srce na komentar. Prvi 300 komentara dobiva srce, a oni ostali vidit ćemo ako neko napiše još neki lijep komentar da ostavimo srce na komentaru. Uglavnom da ne ljubo više, tu smo danas sa Kacijom i naravno njegova prošla epizoda je izašla u 9 sati ujutro, tako da čekirajte i naravno pogledajte šta se to dešavalo u njegove epizodi. A da više ne ljubimo, idemo se vaziti u preživljavanju u džungli. Ej! Gdje mi je onaj Endermančić? Endermančiću! Endermančiću! Gdje si mali? Gdje si sakrio? Jo, šta li onaj dole radi? Alo, prco! Prco! Gdje si... Vidno ga dole skroz. Prco! Alo, prco! Medžede! Medžede! Pogledaj gore! Koji prco? Ja sam... Prco! Dođi vam, vidim, vidim ga napasat, idem ga sa napas, niješ ti mene više. Prco, vidim ovo, džopi dole, nestade, vrat se vamo, bolan. Alo, če je nestao? Vidiš li džentermena, alo, kad se je, bolan? Ajno ga tamo, evo kod mene tu. Če? Ne znam. Debola, nemoj me zavrkavat. Uglavnom ljudi moji, čisto da znate, gledajte šta je Marko KC uradio Tinexu. Tinex koji se trudio da ovo ovdje sve sastavi. O, ja opet čujem ovdje neke životinje. Tinex koji se trudio toliko da sve ovo ovdje sastavi. Gledajte šta je, gledajte šta je Međed uradio. Pa zato što su mi rekli da... Pošavio mi TNT-eve zbog papige. Papigu koju na kraju on ima i zatvori je na kraju vama. Eto koliko on tu papigu voli. Gledajte šta on na kraju uradio. Raznio mi je sve ovdje. Nemaš papigu? Isto ubio papigu. Slučajno. Vidjeli smo u prošloj epizodi kako je to bilo slučajno. Uglavnom, ovo ja definitivno popravim nešto, tako da kad se možete lijepo da sve ovo ovdje završiš, dok ja ne nabavim novi nabavki za svoju gore kuću što moram graditi je šlo. Pa vidiš Međede šta radi, me čuješ? Ejde radi, pa vidiš sve sam ja to. Uglavnom, kod kad se možete malo bolje pogledati šta smo sve ovdje, točno šta sam sve uradio, dok kad sad nije bilo, tako da ima jako puno promjena. Međutim, Tinex mora okolo vamo još nešto da završi. Čekaj malo, šta sam ja... Evo ovdje sam trebao još navaliti liše da ovo zatvorimo. E ljudi moji, sad kad smo se odmakili od Kacija, sad nam je bitno da mi ovu njegovu gore uništimo tajnu bazu. Pošto Tinex je čitao malo vaše komentare, pročitao sam i vidio sam šta ste mi sve govorili za njega, tako da unišit ćemo sve ovo. Međutim, da vidim malo još ikakvih stvari, ali šta on ostavio? Uvijek ću merdevine ili vam ga ljeste ponijet sa suvom, čisto neki imam, da mogu gore možda malo i sebi staviti. Ovdje gore više ničeg nema, međutim trebao bi mi flint, tako da idemo tražiti negdje, a kako se zove ono, uglavnom to je vodi i treba nabaviti od njega flint i da možemo zapaliti, tako da zapalit ću mu cijelo ovo drvo čisto da mu se odužim, da vidi koga će on tu više špionirat, pa što mislio sam da ovo preživljavam, započnemo kako treba, dobro, nije mučo, dobro, idemo skoč dole, dobro. Ovako, e sad di bi ja to mogao naći ljudi, moje pitanje, treba nam onaj, kak se to zove, iskreno nemam, joj sam uništio, nisam, treba nam ono, oček možemo da dobijemo flint, e ovo nam treba, gravel ako se ne zove, idem ovo malo po malo, čekaj, ovo, evo ga, prvi flint, pa to mi reci Roki, e sad trebamo tamo naći, ja mislim, iron i sa to dvoje mogu da napravim sebi onaj upaljač, da možemo zapaliti ovo sve, da vidimo šta mu radi okolo, čekaj, alo,
Pa kao cebolan? No, reći. Alo, e, trebalo mi, imalo irona više u nas ispečeno. Irona? Eee. Pa nema više irona. Kako bolan? Sve! 56 komada, tebi odijelo, meni odijelo, full sve. A, brate, ne vjerujem mi, treba mi, trebam bar jedan iron da imam. Jedan? Joj, ma jeba da se napravim lopatu. Čekaj, možda imam ja inventoriju, čekaj. Čekaj, možda sam imao i ja gore, nisam nikako gledao. Trebam bola da napravim sebi ovu lopatu da mogu ko čovjek ovo kopat. Joj, čekaj, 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 mislim da sam gore imao još jedno 4-5 komada, ali nema veze. Op, ajde, penji se. Nisam imao, morat ćemo kada će poslati po neku nabavku irona, jer ovako više ne ide. Alo, mrčo! Pa joo mene, stvarno neću, on je ljudi postao gluvnijem, od kada je išao bio na kupanje, valjda mu ušlo vode malo u uši, ništa mene ne čuje. Mrčo bolan imal! No, nemam ja, otiću ti ja dolje u podrum i donesi. Ajde donesi bolan, ajde donesi onda. Ajde, pa nemoj puno da te čekam, ne bati, ajde. Dobro je, ajde, ispećem ti ga odmah. Ajde. Uglavnom, ljudi moji, sad ćemo mi otići skroz gore i već ćemo početi rušit, ali ne smijemo mu dopustiti da on ništa od toga vidi. Čekaj, koje je sad drvo? Je li ovo ili? Ne, ovo, vamo je. Otićemo, polako ćemo, ali žao mi ovog drveta nekako, ljudi moji, ali iskreno, briga me, tako da više nema šanse da će ovdje moći napraviti ovu tajnu bazu. Dajdemo sad sve šta je on tu nama pravio. Moću on skroz dole u dno. Dobro, dok on to ispeče, taman će biti dovoljno vremena. Ajmo se popije skroz do gore. Gledajte vi ovo, ljudima, šta je on napravio. A predamno se, joj maci, maco, ma vidi šta ima za tebe, dođi vam. I ne dam tebi to. Glavnom, on je ovdje napravio kao neku bazu da mene špionira. A ja šta sam napravio, običnu kućicu na drvetu. Da se ocelim od njega, da budemo malo normalniji. Ali eto što na kraju uradi, nema veze, ti nek si, a mogo bi ja malo ovo sasjeti sa sikirom, šta mislite vi malo, stabalca, ovdje, ma idem mi malo ovoga prikupo što drveta, nikad ljudi moji dosta, nas neće skontat, a, malo ćemo još ovo ovdje i odozgoćemo sve do dole da zapalimo, ako zapalimo šumu, bože moj, zvaćemo vatrogasene gasi, ali ja gasit više neću, evo vidite, znači ovdje smo već sakupili 30 drveća, ma easy. Ljudi imamo isto. Uglavnom ja sam ljudi sve ovo okolo čistio, znači potrošao sam jako puno vremena. Međutim kad se evo odlučio da mene na neki način prankuje, gotovo me međe dubio, razdio mi mozg koji sam ja pravio. Tako da sad umjesto da lijepo radimo, eno ga peče on 100%. Čije je on? Kako dole? Šta radiš ti? Bog ti ne... Šta radiš ti tu? Pa išao po iron. Pa jesam našao iron. Pa jedno ti ga u pešnici. Ooooo, danke vel. Ja ovdje nešto... Ja, neka, fala. Ništa. Evo ako... Baš sam nešto tu pripremio, baš sam razmišljao o tebi i... Nemoj. Nikako nisi izašao iz glave. Što? Pa ništa ovako. Aj si ti pravi da me nisi vidio ovdje dolje. Aj dobro, nisam te vidio tu dole, samo ti meni uživaj. Opala, idemo mi sad vamo nešto još kopat, neku zemlju. Da vidimo malo čega. Joj, šta pade ovo krviti? Prepade me. Koji smo mi sad, evo ovdje gore drvo, taman će noć pasti, evo ima da svijetli brajo moj način, ko? Jaj. Ako ćemo, brate, vidi ovo. Ako, kako sada sebe ne zapalim? Dobro je. Ako ćemo. Ne. Skoč dole. Dobro je. Valjda nas neće skonta da smo to mi, a? Ma neće, 100%. Kako ga sad natjerat vani? Kako ga istjerat sad vani? Oće li skonta to ništa okolo? Majko mila, on iz kuće ne izlazi. I ja se pravda sam skroz vamo. Otići ja skroz gore u svoju kuću i reći mu da gori vam. To. Ajde peni se sada mi staješ ovdje. Alo kace, šta pečeš ti? Šta ovo smrdi bolan ovuda? Kace! Šta je bilo? Šta bolan smrdi ovo voliko majko mila? Jel pečeš nešto ti? Šta bi smrdilo? A brate, peče ti nešto dole, smrdi je zagorlat neka ribetina, majko, milano. Če smrdi? Ma vani bolan, smrdi bolan. Če vani?
Oooo, Tine! Šta je, Balan, jel si ugasio? Gori! Kakvo je drvo? Olo? Šta gori? Juuu! Voda! Šta voda? Šta voda? Vidi ovo govno. Joj. Au! Šta je, Balan, vidi? Jo, vidi ovo, gori! Gori ba, kuća ona gore, baza šta je ono bilo. Vidi ovo, pojde, neće na mene, od sad na tebe. Au! Ajde, dole. Tine, što ti zapalio? Nisam, Bala, ja iznad tebe, pa jes vidio da sam iznad tebe bio? Jes vidio? Kuras, gasi ovo. Kako ću gasit, kako ću gasit? Samo klikni na to. Evo, evo, klikćem, klikćem. Nemoj da izgori sve. Što, Bala, pa šta ću sada? Gotovo, evo ovo, evo ovo zaustavio, evo zaustavio sam. Brate, šta, šta bi ovo? Jesi ti nešto pekao ovuda možda? Ne. Pa pekao si malo prije iron, da nije šta. Ma kako bi iron iz kuće, onda je trebala kuća gori naša, a ne ova. Pa možda si ovdje još šta pekao, šta ja znam, nebati, šta ti radiš. Da nije zli duh zapalio ovu kuću da bi riješio se dokaza da je on bio tu, pošto smo mi bili... Moguće, moguće, moguće. A možda nas sam neko želi uplašt, a? I to može biti. Pa može, brate, nemam pojma, ali... Ne znam šta se dešava, neću ništa pričat. Bježi mi ja da... Bježi, brate, ovo nije normalno. Samo mi je žao što ne... Mislim, žao mi je, ja... A, ovdje ja spava, brate, pa ti vidi kako ćeš... Ali ovo se ugas, pa nema ovdje još dva plamena i to je to, gotovo. Aj, laku noć, brate, ajde ovdje ja spavat, ajde. Laku noć. Da zapalimo, znači ne smijemo ostaviti ništa, ali ništa ne smijemo ostaviti. Kako ćemo sad popijet do gore? Joj, kako ćemo se popijet, vidi ovo ostalo sve. Kako? Vidi ovo, Balan. Čekaj, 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 čekaj. Tako? Ma gori sve. To, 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 to. I popijet ćemo se ovuda. Ovako? To, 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 to. Tako je, ajmo sad skroz do gore, valjda ćemo uspjeti dok gore doći. Ovako. Čekaj, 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 čekaj. To, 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 to. Aha, ovako kad se probudi ujutru da vidi da nema njegove baze više. Aha. Sve, sve, sve mora da izgori, tako je. To, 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 to. Ovako ćemo. Čekaj. Oj, umal se raznese. O ne, creeper, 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 creeper. Oh my god, oh my god. Ode ja spavat. Dok onaj se nije probudio da opet neće smrad ove goretine. Hodimo, spava. Spava, ko beba spava. Ma ja šta... Mati nebesa, ali ga ženje je frajer. Idemo pitch bankoš, pitch bankoš. Joj, majko mila. Idemo ovo sklon, čekaj. Hoćemo ovdje. Juj, guri, guri srce, guri kao ža... U, probuću ga, dobro, šuti, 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 šuti. Juj, ono, tamo još gori. Joj, me meni. Ona je ustao među, ma ja šta je stao pustio. Alo, mrčo! Uj, što mi jasno, dole. Mrčo! Alo, prco, vidi, alo! Šta je? Alo, ono tamo ono još gori, još se nije ugasla vatra. Kaka vatra? Pa ono tamo što je gorilo, još se nije ugaslo. Kako se nije ugaslo, ti ne? Pa nemam pojma, vidi, to se još proširilo, me čini neđe tamo. Izgorit će mi sve. Izgorit će se... Ja, brate, sve izgori. Brate, vidi ovo, ovdje i tamo, gdje gori i tamo, gdje gasi ovo, Balan? Bolan ti, Bolan gasti. Pa što imam ja, brate? Vidi ono što. Ti postavljaj, a ti spališ, čim tebi torč u ruci. A? Kurac, kako bi ja zapalio ovo? De, nemoj meni tu šuplje, vidim, sad ti je bio torč u ruci, brate. Ti si ovo 100% zapalio. Ja imam to u ruci. Joj, joj, nema veze, nek to još jedno drvo izgori i bože moj, šta ćemo mu sad? Kurac, pa cijela baza ovo što... Nego, ima to neš pita, brate.
Imaš ti meni ovako išta, ono, reć mislim, jel ti išta kriješ ovako od meni to? Što bi krio od tebe? Pa ne znam šta, ja znam, jesmo pitam ovako. Jesmo mi prijatelji ili nismo, ja ti sve kažem. Aj dobro, mislim, ono, samo kažem, ono, možda... Što bi krio od tebe, ja ne znam... Pa ne znam, možda ja... ima još nešto da bi nako meni rekao, mislim. Ja? Nikad, ja. Nikad ja tebe laga ne bi. Znači, jel, ozbiljno, ja... stvarno s takav prijatelj. Nikad me ne bi slagao. Nikad. Zašto bi te lagao? Pa nako, pa moram pita, mislim, ovako s vremena na vrijeme, da vidim kako nam je prijateljstvo i to, naš. Šta priča ovaj? Jel si tebi to još spava, a? Ja sam slabo spavao, brata, dok dima kako je požar, ovaj van bio buknuo. Ma ja nisam normalno mogu spavat, neš ne probudilo. Aj, majko mila. Aj, ja ću otići malo gore, još prikujem, malo moram Brawl Stars igrati. Moram jedan video spremiti, izaći mi 4 sata poslije negdje oko 16:00. Tako da, ja ću snimat. Pa koš na let, ti slobodno možeš malo pripomoć. Oj, idemo. Ljudi, će mi je laptop, sad će mi je mobitel. Aj, nemoj za tu je valjda.